bilo koga. Znači, mi moramo da funkcionišemo sasvim svejedno u kojoj smeni. Znači, da odradimo taj posao do kraja kako treba, maksimalno zadnji onaj atom snage, da bismo završili neki požar ili sam posao u jedinici, nebitno je, znači, do kraja, ali... Ja moram da se javim centru. Gledat ćete u sljedećoj epizodi. Dojava je bila otvaranje stana. Kad su oni došli tamo, uopšte se znači nije radilo o otvaranju stana, da je lice ili izgubilo ključ ili se dete zaključilo, nego radilo se osobi koja je pretila da će skočiti. Da se ubije. Dogodi se jedna u mjesec, dva dana da neko ima želju tako da skoči sa nekog sprata i... Kad ide komandir četiri, šef smene, idem ja, predvodim tu kolonu vozila da im obezbedim prolaz u raskrsnici. Znam ja, znam te! Okay, da. U svakoj toj intervenciji vidim da treba pomoći ljudima, vidim sebe, nemamo tu kulturu ponašanja da treba stati jer neko ide nekom da pomogne. E to mene onda proradi, jer radim da ja uopšte ne razmišljam. Stanem, da zaustavim. Imamo još tih vozila, starija su i idu sporije. To je isto jako bitno vozila, znači taj jastuk, on je ostao tamo začepljen. Nije on toliko ostao začepljen zato što on nije mogao da stigne zbog brzine, nego zato što je tamo neki stajao, pričao mobilnim telefonom i ne zanima ga što je vatrogasno vozilo za njega sa rotacijama upaljeno. Heroji žive tu, pored nas. Brigada.